Ovo je toliko težak horoskop, jedan od najtežih koji sam vidio u poslednje vreme. Ovo čovjek je jednostavno predrodrađen, rođen, genetska predispozicija da se bavi tako nekim stvarima. Ovo nije samo on, nego to su muška loza, muška genetika koja je nekad ubijala, ratovala, klala. Tako da je on to nasledio, jednostavno i tamo dedovi i sve to. Jako teško postavljeno da vidim neke ratove, neke ubistva i jednostavno, kako se kaže, prenosi se sa kolena na koleno. On je čovjek jedan koji ne može da izdrži, da ne uradi nekom loše. Kakav je psihološki profil osobe, takva je osoba. Kakav je karakter, takva je sudbina. Kako čovjek razmišlja, tako mu se i dešava ove stvari. Naprimjer, za tom razmišljenju, najviše nam ukazuje planeta Merkur. I Merkur je kod njega u konjukciji, znači zajedno na istom mjestu sa jako ratobornom planetom Marsom. To mu daje agresiju, borbu, pa je u lošem aspektu sa Saturnom. Saturn je isto planeta mučenja, planeta smrti, planeta ubijanja, planeta gde jednostavno osoba nema osjećaja za druge ljude. Jedan osjećaj da li je nekom nešto uradio. On uživa u tome da muči druge ljude. Ni on sam ne zna šta će mu pasti na pamet. Danas misli jedno, prekosutra drugo, popodne treće. Jako težak čovjek, jako teška osoba. Kako ide vreme, njemu će biti sve teže i teže. Prošla godina, ova godina su mu jedne najtežih godina u životu. Ovo je baš... Da mu se nije desilo ovo, da su ga uhvatili, uhapsili, desilo bi mu se nešto druga stvar. Znači, moralo da se desi, da li je to bolest, da li bi to bilo neko ranjavanje, smrt njegov. On se spasao smrti time što je otišao u zatvor. Sigurno bi ga neko ubio. Marko Miljković potiče sasvim iz drugačijeg društvenog miljeja od Belivuka. On je kao mlađi bio mnogo nežniji, mnogo suptilniji, mnogo normalniji nego što je postao kasnije. Da nije ušao u tu priču, šta nas oblikuje? Oblikuje nas primarna porodica, oblikuje nas posle u pubertetu, kasnije oblikuje nas socijalna sredina, društvo sa kojim se družimo. On bi bio neki običan kriminalac, lažo, prevarant, mangupčić, kako bih rekao, ništa nešto specijalno, da nije ušao priču sa Belivukom, koji je prava zver, kako bih rekao, da. Tu je on želeo da se pokaže, iskaže kako on može da bude još bolji, još jači, još brutalniji od Belivuka. I on je bio taj mesar, on je taj bio glavni koji je najviše mučio te ljude, ali da nije upoznao Belivuka, on bi otišao na neku kriminalca koji više veze možda za drogu, za alkohol, za krađu, za proneveru neku, nego nešto za čista surova ubistva. Darko Šarić je drugačija priča isto od Belivuka i drugačije priča, slična priča kao Marko Miljković. Jednostavno, negde čovjek koji nije spreman da ubija, čovjek koji nije spreman da zakolje neku, da napravi neku, da nekog prebije, pretuče, jednostavno da neku prevari, da napravi neku proneveru, da nešto ukrade, da nešto slaže, da nešto napravi, ali on nije onako krvoločno zver, on je jednostavno neko ko svojim pametju, inteligencijom želi da bude bolji od drugih, da bude inteligentni. Jeste, on napravio veliki novac i napravio tu veliku imperiju zahvaljujući tome, ali on je čovjek koji će jako dugo provesti iza rešetaka, kao čovjek koji drži još puno tajne u sebi. Tek će se otkriti još velike tajne koje on ima. On nije otkrio sve do sada. On tu krije, taj, laže, maže. On je takav jednostavno, ima taj
potrebu da ćuti, da ne priča o svemu, da je to svojom inteligencijom, pričom, razgovorom, on zna da prevari ljude, da ih navede na drugi, da prevari policiju, sudstvo, da ih navede na neke druge, na neku drugu stranu, a da onu pravu stranu sakrije, kako bih rekao. Inače, on kriminalac u belim rukavicama, kako bih ga nazvao. Da. Luka Bojović je isto težak kriminalac, isto teška osoba, osoba koja je spremna da ubije, da pretuče, koja je spremna nasilnički nastrojen, osoba koja ne može bez toga, koja jednostavno se kao mali bavio tim. Povukli su ga taj kriminalni milje gde on, gde on želeo da dođe do izrašaja, ali on zna da bude negde i da uradi nešto, on zna da bude kvaran, kako bih rekao, da nekom uradi nešto iza leđa, da nije onaj vitez koji ide na belom konju pa idem da se borim protiv nekoga, nego kad se najmanje nadeš, on te ubode, kad se najmanje nadeš, on te iskoristi tvoju slabost i on te prevari, on te slaže, on te ubode nožem, on te ubije ili tako nešto. Jako je opasan, jako je po tom pitanju lukav. Jako je luk, da. Međutim, on ima i gospodske manire kod sebe. Zna da bude ovako gentleman, fin, korektan, kulturan, ali to je samo jedan deo njegove ličnosti. Svako od nas ima svoje neke delove ličnosti koji su različite jedne od drugih. I kod njega je prevladala ova ličnost krimogenog tipa. Njemu je sada prošla godina. Ova godina i sljedeća godina do sredine godine su jako teške godine po pitanju svih stvari, po pitanju porodice, po pitanju njega, njegovih osjećanja. Jako se teško osjeća, jako teško podnosi ovaj prošlu godinu, ovu godinu jako teško podnosi. Milorad Ulemek Legije je prvo krenuo kao vojnik. I on je želao u tom segmentu života da se ispuni, da bude najbolji vojnik, da bude najdisciplinovaniji vojnik, da bude neko ko je iznad svih, da bude general, da bude neko ko će narađivati, da bude komandant. I on je krenuo s tim putem i to mu je lepo išlo. Sve dok je bio takav, on je bio ok. Međutim, njega su prevukli ga ovaj zemunski klan, prevukli ga prevashodno novac, bogatstvo, uspeh, popularnost, moć. I zbog toga je on prešao na ovu drugu stranu. Sve dok je bio vojnik, to je bilo super. To je bilo društveno prihvatljivo, bilo šta što se dešavalo. Uzi toga, to je moglo da prođe, ali kad je prešao na ovu drugu stranu, krimogenu stranu, onda nije mogao da se zaustavi. Onda je tu želao da bude prvi, glavni, jedini. Neko ko se pita za sve. Isto čovek koji ima bespopolozan, neko ko ne razmišlja da će nekog sakatiti, ubiti, ne znam, osjeći mu ruku, nogu, glavu, oko, bilo šta, čovjek koji je jako težak po tom pitanju, ali ovo je čist horoskop vojnika, da je on ostao na tome, on bi bio i dan danas na slobodi i bio bi fantastičan lik. A ovako je prešao na drugu stranu i mnogo mi žao, zato što ga je povukla ga je moć, uspeh, povukla ga je slava, povukla ga je to da bude, da postane neko i nešto mnogo veće nego što je bio.